Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u Krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u Krugu večera Stanja Radojević, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i celom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na talasima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici www.kanalka.ch kao i na našoj internet stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na našoj Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu u krug. Uživajte. Es ist Dienstag kurz nach der 7. Ihr gehört die Sendung Krug, der Kreis in serbischer Sprache live aus den Kanal K Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet und mit Einpack mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olt-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder über das Internet www.kanalk.ch sowie auch www.radiokrug.ch und besucht unsere Facebook-Seite Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend Violeta Aleksic, Tanja Radojević aus Belgrad, Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivana Nikolić, mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. I večeras vam obećavamo dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. I kao što znate, naše emisije se repriziraju na talasima www.radiomost.net. Mostovim u krug. Pozdrav drugarima iz Radio Mosta. Oktobar je na pragu, a sa time i nova druženja u Volkshausu, a u organizaciji Radio Kruga. 14. oktobra nam ponovo dolazi čuveni Peca Popović sa novim naslovima, a već 21. oktobra družimo se sa Draganom Litričin Dunjić i sa drugarima iz Kulturnog centra Soko. Upravo oni su gosti naše večerašnje emisije, jedva ih čekamo u krugu. 60 minuta iz kruga, o krugu, u krug, o umetnosti, sportu i razonodi. Za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobro večer vam želi vaš Radio Krug. Sa vama su Violeta Aleksić i Tanja Radojević. Vi slušate Radio Krug. Posle knjiga Proleća u Topčideru, Tragovi u beskraju i Čuvar buvlje pijace, novinar i publicista Petar Peca Popović ima novo delo u izdanju Kova. Treća strana ploče, nova je esistička knjiga Petra Pece Popovića o svim onim bez kojih balkanski rock'n'roll ne bi bio ono što jeste. Knjiga koja je već predstavljena u mnogim gradovima, matice, regiona i Evrope, istovremeno razotkriva autora koji nije bio običan svedok i učesnik događaja, već i duhovni i fizički pokretač ključnih momenata u pojavi istorije rock'n'rolla na našim prostorima. 14. oktobra čitalačka publika u Švajcarskoj, kao i ljubitelji lika i dela čuvenog Pece Popovića, imaće prilike da iz prvog reda čuju treću stranu ploče i dožive geografiju rasutog srca. Promocija ove knjige biće održana u Volkshausu u Cirihu od 19 časova u zelenoj sali, a pored samog autora gost događaja biće naš Viktor Đurić, koji će muzičkom notom podvući priču o onim vremenima kada se stvarala muzička scena naših prostora. O promociji, putovanjima, prijateljstvu, idealima kao i budućim planovima razgovaramo sa Pecom Popovićem odmah nakon muzičke pauze. Halo, halo, dobroveče, dragi Peco, se čujemo? Čujemo se. Kako ste? Dobro, malo umoreno, ali dobro.
Upravo ste se vratili iz Praga, pratili smo predstavljanje vaše knjige u Udruženju Lastavica, veliki pozdrav za Jelenu Ćirić, Boba Wagnera i Jugoslaviju koji su organizatori celog događaja. Kakvi su utisci? Pa ja sam prvi put u životu bio u Pragu, baš sam počastvovan što je priređeno u Lastavici, s obzirom da znam celu istoriju tog udruženja i tog kluba, i onako bilo je lepo, bilo je dirljivo, na kraju krajeva imao sam čast da vidim neke prijatelje koje nisam video godinama s jedne strane, s druge strane retka je privilegija da upoznate Loredana Zafranovića koji je došao na promociju, onda dirljivo je kad vidite te ljude iz Makedonije, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije na jednom mestu koji su okupljeni oko kulture, nisu okupljeni oko nekih ružnih stvari ili nekih navijačkih stvari. I to je meni pričinilo veliku, kako da kažem, ne samo zadovoljstvo, nego sam i ponosan, a pogotovo saznanje, što i ja to nisam znao, da je u stvari to bilo vjerojatno jedno od njihovih najposećenijih kulturnih programa koje su imali od osnivanja. Bravo. Posebno... Nismo ni ništa manje očekivali, videli smo slike i zaista je bilo divno. Ne smete nikad da očekujete kad idete prvi put. Pa dobro, to ste u pravu, ništa se ne podrazumeva, to smo jednom pričali, ali je lepo videti svakako. Eto, bliži nas se naše ponovno druženje u Folkshausu 14. oktobra u 19. času u Zelenoj sali. Ispričat ćemo geografijom Rasutog srca, treću stranu ploče iz kruga o krugu u krug. Šta nas čeka na toj strani ploče? Pa dobro, ja to uvek kažem da je treća strana ploče, ona strana ploče koja se ne čuje, ali koja postoji. Mm-hmm. I uvek tu postoje neke priče koje obično ne završe ni u pesmi, a ne završe ni na ploči. Pa onda ja sam taj neki kao matur i svedok svega toga, pa ja onda volim da pričam. Eto, ispalo je recimo u Pragu. Posle promocije je došao dečko s gitarom i ostali smo do ponoći, jer je on svirao stare domaće pesme, a ja sam pričao ono što niko ne zna o tim pesmama. Ispostavilo se da je to bilo taj... Ta treća strana ploče. Da, zovite after party promocije, i to je ostalo i baš onako bilo baš dirljivo. Jer kad pričate opet, kad se vratite u neko vreme, pa pričate... kako ste dobili prvi snimak, ne znam, Balaševića ili Džibonija ili o pesmi šta bi dao da si na mom mestu. Da. I tako idu. I onda krenu te priče i onda ne znate gde će se završiti. A dečko od 17 godina koji sve pesme zna, ali ne zna ništa, nikad nije vidio u životu, jer nije ni mogao da upozna ni Balaševića, ni Bregovića, ni Bajagu, a vi pričate o tim pesmama, onda je to interesantno. Pa ja se nadam da ćemo mi taj after party da napravimo i u Cirihu, s obzirom da se Viktor Đurić dobro pripremio sa pesmama iz tog vremena, pa možda doživimo reprizu Praga, volela bih jako. Pa ne, znate, mi nikad nemamo spreman scenario. Ja to, znate, više i ne zovem promocije. Ja druženje. To zovem događaj i zato što je promocija, kako da vam kažem, suviše uska reč za ono što se tu dešava. Tu dođu ljudi različitih interesovanja kad je muzika u pitanju, onda očekuju od mene i mojih godina da im nešto kažem što ih zanima, a knjiga je povod da se skupimo, da se družimo i da eto, prosto putujemo kroz neko vreme sa različitim ishodima. Pa, Boga mi, vi ste se zaista naputovali ovih godinu i po i dve, Boga mi, po svim gradovima. Evo da vam kažem, računam od kad je izašao, Čuvar bublje pijace, to je april prošle godine, do Praga je bilo 49 promocija u 12 zemalja. Malo li je, 12 zemalja, svaka čast. Evo, baš bi bilo interesantno da se obratite u udruženju književnika.
Da, ne ja bismo. Ja nisam član, pa da ih pitate ko je tu radio. A, pa isto. Da vam kažem, kad vi niste član tamo, drago mi je što ja uskoro neću biti, tako da nećemo o tome. Na kraju kraja knjige se pišu, vi ste nas tako učili, da zabeležimo trenutke koje nemaju reprizu. Neko piše, neko priča, neko otpeva i to su trenuci zaista koji nemaju povratka, zato se ovo sve radi za neku buduću generaciju, kao recimo taj dečak iz Praga sa 17 godina koji je na osnovu svega toga zapamtio te tekstove. Ali vidite, imali smo još interesantnijeg dečka, sina Boba Wagnera koji ima 9 godina. Jao! Koji ne zna naš jezik. Aha. Koji je rođen na Malti, koji zna malteški i zna engleski. I on je sedeo sve vreme i njemu je to bilo interesantno i da sluša i da sluša pesme i na kraju krajeva je došao i zagrlio me, to mi je mnogo značilo. Joj. Vido na Malti, ali sad sam ga vidio posle 8 meseci. Kao što je na Malti sedeo, tako i sad sedeo. Dete je odraslo uz knjige Petra Pece Popovića. Pa ne, pa ne. Ali pazite, njemu će biti interesantno sada u subotu, zato što se u Valeti će se održati Jugo Rock koncert domaćih izvođača koji dolaze na Maltu i to će verovatno biti njemu tek atrakcija. Čuli smo za tu priču. Da, kako tata i svi gosti pevaju te pesme, a oni mama gledaju, pošto je mama isto sa Malte. Da. Meni je neopisivo drago i smatram za naše najveće bogatstvo što imamo prijatelje koji rade isti posao, imaju istu misiju, pa se često tako ćoramo sa tim novotarijama, delimo i zovemo ljude, u tome je svako bogatstvo. A moram da vam otkrijem jednu tajnu. Vi ste imali dečaka od 9 godine, na 14. oktobra. Ćete imati prilike da upoznate mnogo mlađu publiku koja će doći, ali i nerođenu publiku koja je tu 7 dana ispred porođenog termina, ali Marija je rekla nema šanse da ne dođem, pa makar povela oba deteta. Tako da imamo to u beleškama, da znate. Pa ne, nije to ništa neobično. Ja kad sam video gospođicu Pejak da je broj 1 u Memphisu sa svojom pločom, a znam kad je bila u maminom stomaku. Wow! To je recimo meni bilo fenomenalno iznenađenje, da je vidim tamo, da vidim na promociji. Meni je bilo iznenađenje na Malti, jer su tri porodice došle sa kolicima, u stepenice se popeli u salu, nema ko da čuva tu decu kad roditelji dođu, što ih zanima. Pa kako koje dete zaplače ili treba mama da ga doji, onda ga izguraju u hodnik. E, ali to je prelepo. To je meni najveća čast i najveća radost. Pa kako da ne, kažem da uvek kad takve ljude sretne, kažem, jedan mi vredi za njih stotinu. Jer znate i sami kako je u dijaspori, nije baš, ne podrazumeva se da svako ima i vremena, neko možda nije čuo, ali oni koji jesu, vode svoje ljude da čuju i da nauče. I to mi je jako, jako važno, zato se i radujemo 14. oktobru da nam dođete. Pomenula sam i geografiju Rastog srca. Tu knjigu ste nedavno predstavili u Kulturnom centru Gradac, u Raškoj, zajedno sa urednikom Đorđem Matićem, koji je doputovao iz Hrvatske, boga mi. Da kažemo nešto i u tom naslovu, jel nam donosite i tu knjigu? Joj, da vi znate koliko je ona teška. Ne znam, imam jednu. Da znate koliko je teška, nije ona za avion. Ali, pa donećemo nekoliko primjeraka, sigurno. Nego šta je tu, da vam kažem, priča oko geografije Rasutog srca. Mm-hmm. Ja sam jedan od dobitnika nagrade Raških duhovnih svečanosti koja se zove Povelja Stefan Prvovenčani. Ja sam je dobio 2015. I onda je pre tri godine organizator i osnivač tog divnog festivala je odlučio da svim slavodobitnicima, odnosno dobitnicima te nagrade, ili štampa knjigu,
ili napravi pozorišnu predstavu, ili napravi monodramu ako su glumci u pitanju, ili izložbu ako su slikari u pitanju. Tako da je Geografija rasutog srca zapravo treća knjiga objavljena. Prvo je objavljena knjiga gospodina Nebojše Bradića, koji je dobitnik povelje pre 4 godine. Prošle godine je objavljena knjiga rođenog Milisava Savića. Pisa autora iz Raške, Milisava kuma Savića, a ove godine meni učinjena ta čast. Dogovor je bio da pošaljem nekakve, ja sam rekao hoću da pošaljem tekstove o Srbiji. Ja sam poslao, ali je onda odnosno izdavač rekao da možete da pošaljete još nešto, ali ja nisam imao dovoljno tekstova koji sam mislio da treba da uđu u knjigu o Srbiji, pa sam bacio 2 teksta slavodobitnika nagrade koji su nažalost prošle i ove godine umrli. I onda je to zaokruženo na taj način što je ispala ta Geografija rasutog srca, stvarno Geografija rasutog srca. Nešto o raznim delovima Srbije, nešto o izgubljenim prijateljima, nešto o gradovima van Srbije gde su komadi ići tog rasutog srca. Eto. Ali kakav dobar naslov, fenomenal naslov. Ali znate šta je tu meni učinjeno? Nešto neverovatno. Dakle, dizajn knjige je napravila gospođica koja nikad u životu nisam video, Nevena Tadić. Ona je rođena sestra čuvenog gitariste Miroslava Tadića. Ona živi u Vancouveru. Ona je napravila dizajn i onda posle Raških duhovnih svečanosti, nekoliko dana je došao u Beograd Miroslav sa Ivet, sa kojom inače svira, došli su nam u posetu i ja sam potpisao i dao knjigu za Nevenu, kao šta, to sam jedino mogao, da je pošaljem i onda su se oni slikali, ona je iz Vancouvera došla u Los Angeles i tu su se slikali i mahali su ispod jedne palme sa tom knjigom. Jer vidim da je i njoj drago što je učestvovala. A meni jeste i to je upravo to. Geografija rasutog srca, upravo je to. I Nevena i Miroslav i na kraju krajeva, pa i vi ste bili tamo, pa znate kako to lepo zvuči. Taj Raške duhovne svečanosti nisu običan festival. U Srbiji ima, koliko sam ja razumeo, u toku godine više od 1000 manifestacija koje se zovu festival. Ali ja mislim da su Raške duhovne svečanosti posebne. Zašto? Zato što predstavljaju kulturu onog prostora koje je podrazumevala prva srpska država. Prva srpska država nije bila samo Srbija, već i okolne zemlje. Tako je. I lepo je što organizatori zovu umetnike iz Makedonije, iz Crne Gore, iz Bosne, iz Hrvatske, i to je recimo urednik ove knjige Đorđe Matić, za koga ja čvrsto verujem i duboko sam ubeđen da je najbolji aktuelni pisac iz Hrvatske, bez obzira koliko ću se zameriti nekome ko ima drugačiji ukus. Tako je. A on je, kako da kažem, pristao da dođe. Da sve i da pročita sve, da bude urednik izdanja i da napiše najbolji predgovor. Ja sam mu rekao, kad umrem, bolje mi ne treba, nek to stoji. Kao zvanično, in memoriam. Znate, od svega najviše mi se dojmilo što je Đorđe fantastičan čovek. Jer biti umetnik, to je talenat koji dođe od Boga, pa čovjek radi malo, ali biti dobar čovjek nije svaki umetnik. I kad sretnete takve ljude na jednom mestu, mnogo takvih ljudi, to samo govori o tom nekom krugu o kome non stop pričamo, a Raška je zaista kolevka tako tih divnih ljudi. I uvek kad odem tamo, nekako se osjećam posebno, valjda zbog te kulture. Evo zamislite, mi smo u Raškoj upoznali Snežanu Radojičić, koja biciklom obilazi ceo svet. I sad zamislite, upoznali se tamo i dopisujemo se povremeno gde ona putuje. Pisala mi je neki dan iz Arizone, gde vozi biciklo, wow, od ognjene zemlje došla do Arizone. I
posla mi poruku, ja kažem idem u Prag, a ona kaže jao koliko ih volim, ja sam bila u Lastavici. Eto vidite. Da se oni u Lastavici veče pre mog programa je bio gospodin Nenad Ninić iz Trogira koji je 110 puta za 25 godina oplovio Antarktik. I sad, wow. Oni pričaju o njemu i sve vreme spominju i Snežanu, a onda mi to veče Snežana pošalje poruku, molim te sve ih pozdravi i kaži da ih volim iz pustinje. Eto šta vam je to što pričate, krugovi raznih ljudi, da, iz raznih neobičnih zanimanja i ljudskih poduhvata. To hoću da kažem, kako je to neobično. To je neobično, ali kažu ljudi slični se sličnima radu, tako zato se i srećemo. I to objašnjava sve, a nekako jako je važno ponoviti, to vrlo često radim kad ste vi u pitanju, upravo vaš primer govori koliko je važno uporno raditi, čuvati kulturno blago kao i ti ostali ljude koje srećemo za te buduće naraštaje, prepoznati trenutak trenutka i što je najvažnije, kako vi umete reći, ne obrukati se pred budućim generacijama, pokazati im šta znači kultura, povezivanje bilo gde da smo na svetu. Pa, znate, ja ne predstavljam srpsku kulturu, ja predstavljam sebe. Ne u, pa to jeste kultura. Onaj krug ljudi kojima sam ja imao, kako da vam kažem, priliku da sarađujem ili budem blizu njih. Mene niko nije ovlastio da predstavljam srpsku kulturu. Na kraju krajeva, sve ovo što radimo, ja radim bez ikakve podrške bilo koje... Kao ni mi. Zato sam to i rekla. Eba, bilo koje institucije. Ja nemam pravo da govorim u ime zvanične kulture. Ja sam onako sa strane neko ko voli da učestvuje u lepim stvarima na jeziku zemlje u kojoj sam rođen. Eto, upravo o toj kulturi govorim. Jer nije kultura, kad kažem kultura, ne misli se ja sad predstavljam zemlju Srbiju. Predstavljam porod, ono što sam ponela iz onog dvorišta. To je ta kultura. Pa, na kraju pa jeste, ali živimo u svetu u kome pojedinci vole da zastupaju i državu i interese i kulturu i sport. Pa dobro, nisam baš mislila na takve krugove, vi znate. A ne, dobro, ima puno ljudi koji prisvajaju pravo da tumače sebe kao zvaničnu nekakvu vrednost. Ja nisam toliko hrabar. Ni toliko blesa. Znate šta, sad to je diskutabilno, ako se radi bez nikakve nadoknade, a kad ste negde tako po svetu pa se sretnete sa istomišljenicima, imate puno pravo da kažete da nešto ostavljate budućim generacijama, nismo zemlja, nismo predstavnici ispred same države, ali smo iz te države. I svako neka ponese iz svog dvorišta po jedan cvet da vidite kakva lepa bašta. Mene samo zanima dakle vama snage za sve ovo. Eto, godinu dana, 12 gradova, gde se ide nakon Ciriha? Ne, 12 država, 50 gradova. Eto, odakle snage za to i gde se ide nakon Ciriha? Znate šta, ja sam odlučio da za novu godinu prekinem sve aktivnosti. Stvarno? Dosta od mene. Posle Ciriha direktno idem u Aranđelovac sutradan kad se vratim. Mm-hmm. Iz Švajca idem u Aranđelovac, posle Aranđelovca idem u Herceg Novi, bit će sajam knjiga, ali ja tu pokušat ću da izbegnem bilo kakvu obavezu. A posle toga Herceg Novi, posle Herceg Novog Kikinda. Međutim, danas sam dobio poziv, verovali ili ne, za Travnik i Vogor. Idete za Travnik? Stavio golf pored Sarajeva. Samo rekao sam, ajde da pokušamo da nađemo neki termin. Evo, jure me za Kragujevac i Paraćin, pa ću videti šta je izvodljivo, šta nije. I ne znam, možda bi poslednju promociju ili poslednji događaj voleo da napravim gde je počelo, u Čačku. Pošto u Čačku, meni je to rezervni položaj, uvek me prvo zovnu Čačak. Nisu me zvali za ovu knjigu, jer ove godine je Čačak kulturna prestonica Srbije, a verujem da bi me voleli da me pozovu, a ja bi to volao da to eventualno bude taj posljednji događaj. Ovo za Travnik me dirnulo. Pozdravite nam Travnik, Kragujevac. Pa dobro, gospar Ivo je rođen u Travniku. Da. Ima to neku drugu priču, zato sam vam to rekla. Imamo mi dosta prijatelja tamo i divnih ljudi.
pa ih ovom prilikom i pozdravljam, a Kragujevac je grad moje mladosti, tako šta da vam kažem. Ja ne bi išao u Kragujevac, odmah da vam kažem. Što? Nego bi išao u Knić, pored Kragujevca, tamo ima kafana, ko to tamo peva sa autobusom. O, to! Draganu obećao vlasniku koji je autobus digao na drvo da ću doći za 5 ljudi ako treba kod njega u tu kafanu, jer on je mene iznenadio na -8 je došao u Arilje. Kad je bio cijela Srbija zaleđena, on je došao tamo. Tako da imam nekakvu moralnu obavezu. Pa super. Eto, mi vas nestrpljivo čekamo 14. oktobra u Folkshausu. Nadamo se također i vašem dolasku u Radio Krugu, kanal K, to bi nas radovalo, da ispričamo utiske sa te večeri. I nekako ovo ne doživljavamo kao još jednu promociju, kako vi ne volite to da se zove, već kao susret sa prijateljem koji nam dolazi kući, koga je da čekamo, da zagrlimo onako kako se najdraži dočekuju. Dakle, vidimo se 14. oktobra. Eto, vidimo se stvarno sa velikim raspoloženjem i radošću dolazim tamo gdje sam jedan put sačekan neočekivano lepo. Ja se pozivam sve vas, dragi slušalci, da dođete i da se družimo i kružimo i uživamo do kasnih sati. Ljubimo vas, grlimo vas, pozdravljamo sve naše prijatelje u Beogradu i jedva vas čekamo. Eto, ja pozdravljam vas, Violeta i Tanju Čuvenu i želim vam sve najbolje. Evo, poljubce, lete za Beograd. Mahanje i naravno, šta bolje dođe nego Doors posle ovoga. Živeli. Živeli. 32. minut emisije, vreme nam curi, tako je uvek kad imamo odlične goste. Nakon druženja sa Pecom Popovićem, predstoji nam još jedno druženje koje smo doduše planirali u februaru ove godine, ali iz određenih razloga smo sve morali da pomerimo za jesen, tako da 21. oktobra pišemo novi datum druženja i kruženja sa našom Draganom Litričin Dunjić, koja nam donosi priče iz Plavog kruga. Pored nje, te večeri ćemo se družiti i sa drugarima iz kulturnog centra Soko, a imamo i neka iznenađenja, ali tako, Tanja? Da, da, da. O tome nećemo baš ne, da kažemo. Pa ništa. Neće biti iznenađenje. Ali bit će svašta nešto, nastavljamo slavlje do kraja godine. Da. Jer smo tako u mogućnosti. To je taj krug, šta ti kažem. Inače, da ponovimo, profesor dr. Dragana Litričin Dunjić je predsednik kreativno-edukativnog centra Artbit. Doktorirala je književne nauke, osnovne, magistarske i doktorske studije završila na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Radno iskustvo, kako ona kaže, zaposlena kao univerzitetski profesor, održala je predavanja po pozivu Univerziteta Eteš Lorand u Budimpešti i na katedri za slavistiku prestižnog Jagelonskog univerziteta u Krakovu, a također imala i izlaganje o Andriću u okviru simpozijuma na Univerzitetu Lomonosov. Pardon, u Moskvi. Bavila se novinarstvom, obrazovanim izdavaštvom, književnom kritikom i radom u redakcijama za kulturu RTS-a. Dve godine je bila predsednik Nacionalne kancelarije Srbije Međunarodnog centra knjige za mlade. Bila je autor i urednik udžbenika odobrenih rešenjima Ministarstva prosvete i predsednik Udruženja izdavača udžbenika Srbije. Autor je knjiga intervjua sa istaknutim ličnostima srpske kulture koja se zove Plavi krug i moram dodati da je od milja zove moje kuma Radio Kruga, jer upravo njena knjiga je razlog zašto se zovemo kako se zovemo. O predstojećem druženju i kruženju odmah nakon muzičke pauze razgovaramo sa Draganom Litričin Dunjić. Halo, halo, da li se čujemo? Odlično se čujemo. Dobro nam došla. Dobro nam došla u krug, kumo, moram to da kažem na ovaj način. Hvala, baš se radujem, dragi naši krugaši, da još jednom čestitam rođendan. Hvala. Radio Krugu i radujem se što ćemo ga proslaviti zajedno uskoro. Čekamo 21. oktobra. U zelenoj sali, u gradskoj kući Ciriha, Volkshaus, u 19 časova. I slučajnosti ne postoje definitivno, odavno je rečeno. S obzirom na to da nas krug sve spaja, beskrajno sam srećna što sam na neki način kumovala nazivu emisije. To jest, što je nakon prve promocije moje knjige Plavi krug u Cirihu nastala i ova divna ideja o pokretanju emisije i već 5 godina nas radio krug sve spaja, gledajući mostove
kulture i umetnosti i naravno i najvažnije, šireći dobre vibracije. I ja moram to da istaknem, slušala sam čestitke drugih krugaša, vaših sagovornika i tako dalje. I evo šta zaključujem, zaista u ovom vremenu otuđenosti i krize smisla i sveopšte usamljenosti, vi ste uspele da, i uopšte vaš vredni tim je uspeo, da dokažete da je moguće biti profesionalan, strogo poslovan, a opet održati i tu divnu ljudsku dimenziju, prijateljsku notu i sa gostima, a onda i sa slušalcima, i svi zajedno zaista smo svesni da činimo jedan veliki krug i da jedni bez drugih ne možemo. Bravo. Bez obzira ko je na kojoj funkciji, bez obzira ko koju titulu ima i kome pripada, svi pripadamo jedni drugima i to je krug, to je večnost i vi ste to uspele u ovom vremenu zaista turbulentnom i delikatnom i moram da kažem svaka čast. Hvala. A to vam govori neko ko je radio dugo u medijima i zna koliko je to teško. Takođe, dragoceno je to što su vas prepoznale kolege iz kanala K, pa svaka i njima čast, umeju da odaberu. I rasplakaćeš nas. Ne znam da li su svesni šta znači u srpskom narodu kum i kumstvo i kakvu značajnu ulogu ima kum, a posebno kuma, tako da se nadam da ćemo imati jedno posebno veče 21. oktobra i da ću upoznati kolege sa kanala K. Mi se toliko radujemo, pričali smo u samom uvodu da je ovo bilo planirano za neki februar. Sticajem okolnosti, to nismo uspjele da ostvarimo, ali si se ti odlično snašla, bez obzira što nismo mogli da ostvarimo to druženje, ti si imala nekoliko druženja u, boga mi, dobrim institucijama grada Ciriha, tako da sudbina, jesen i petogodišnjica Radio Kruga može li bolje i mogu da ti kažem da ćemo mi, u stvari već se spremamo za neke iznenađenje i svašta nešto, neću ništa ti pričam, to će biti baš iznenađenje, da, zato što, znaš kako je ono, kako kažu, nomen ist omen, a to ime krug je neverovatno i imam slobodu da kažem da u taj krug dolaze ljudi koji zaista imaju isti ovaj senzibilitet i na tome smo zahvalni svim ljudima koji su nas pratili i podržavali svo ovo vreme. Zbog njih ovo i radimo, kao i za buduće generacije. To uvek ponavljam kao ono pokvarene ploča da se ne bi zaboravilo. Ko to ume da cene, ume, ko ne ume, Bože moj, svako nek uzme ono što mu se ponudi, ali radimo bez ikakve nadoknade, onako slobodnim srcem i hvala ti što si u tom krugu, jer si ga učinila prelepim. Hvala i vama što ste me pozvali. Takođe zahvaljujem se i koleginici Andrijani Adamović koja će biti gošća, kao i umetnički centar Soko, a imaću eto i radost da čujem i specijalne svoje gošće, Martu i Petru Adamović. Tako je. Pijanistkinju i violinistkinju. Umetnost je jako važna, a muzika je najbožanskija od svih umetnosti, kažu, jer je najmanje omeđena granicama. Bravo. Dakle, muziku razumeju svi i ona kuca u ritmu srca i mislim da će vaši slušalci i oni koji dođu na naše veče zaista provesti sadržajno vreme koje smo osmislile zajedno. Evo šta će se desiti te večeri. Ajde da čujemo, to sam htjela da pitam. Lepo. Biće edukativno, zabavno i sadržajno. Tako je. Dakle, imam cilj da pričamo malo o večnim temama i u ovim teškim vremenima da se svi vratimo onim večnim istinama i da se zapitamo šta je to taj beskrajni plavi krug o kome je pisao Crnjanski i o tome kako osmisliti život. Šta je
sreća, šta je ljubav i šta je smisao našeg življenja. I na kraju krajeva, šta je to pravo prijateljstvo. To će naši posetioci i slušalci imati prilike da čuju. Pri tome imaće recimo privilegiju, jer smo mi kao novinari uvek pozivali zanimljive sagovornike, pa eto ova knjiga intervjua nudi taj luksuz da tu riznicu mudrosti nude velikani naše umetničke scene i naše duhovnosti. Eto, ja ću vam samo reći ponešto, neka imena i neke naslove, čisto da naravno upoznamo vaše slušalce o čemu se radi. Naprimer, naš čuveni akademik i predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti nekada, Dejan Medaković, govorio je da htenje ne može biti poraženo. A eto, i vas dve ste to dokazale, i ti i Tanja. Dakle, da vredni trud i htenje nikada ne može biti poraženo. Zatim, Matija Bećković govori samo o jednom jeziku sanjate. Reč je o matici, reč je o dijaspori, reč je o jeziku, identitetu. Takođe, imamo jedan naslov i fatalne žene plaču. Zatim, Ivana Živon govori da je ljubav suprotstavljena smrti. Vladeta Jerotić nas uči kako da osmislimo život. Jadranka Jovanović kako da se radosno budimo. A Olja Ivanjicki poručuje, naša čuvena slikarka, da će dizajn izvući civilizaciju iz nesporazuma. I naravno, na kraju, evo, da pomenim i Sinišu Pavića, pisca čuvenih serija, koji kaže da je humor dovođenje životnog haosa u red. Dakle, nećemo biti smrtno ozbiljni ni na toj večeri, a kroz humor ćemo reći i neke gorke i teške istine, ali eto, na svoj način, mislim da će to biti jako, jako dobro osmišljeno veče, zato što ste i vi iz Radio Kruga učestvovali u osmišljavanju te večeri i zahvaljujem još jednom na tome, kao i svojim specijalnim gostima. Jako se radujem što ćemo se uskoro videti, pa i od kume ćete imati jedno iznenađenje. Jao! Sve si lepo rekla, ne bih ništa oduzela, ni dodala taman paket kruga. Jedva čekam taj plavi krug da ispriča mnoge divne stvari koje ne smemo zaboraviti. Da li smo odavde ili odande, bitno je da se držimo i onih pravih vrednosti, što se kaže. I moram da dodam pri tome da ti u Švajcarskoj imaš svoju publiku koja te željno iščekuje. Već smo dobili neka pitanja, je li to 22. ili 21. Reko 21. kada vas molim, 22. smo u kanalu K. Već smo te upisali u program, tako da znaš. Hvala ti na lepim rečima. Jedva čekamo. Znači, da ponovimo, 21. oktobar od 19 časova, Zelena sala, Volkshausa u Cirihu. Donesite dobro raspoloženje i to je sve, jel tako? I poenta priče će odgonetnuti sve vaše dileme. Dakle, svi pate za njujeć filozofijama, zapravo odgovori su u dobrim knjigama. Jer ta jedna jedina rečenica iz neke dobre knjige vam može spasiti život. Bravo. Zato se i pišu knjige. Pa upravo si rekla priče poentu. Priče poentu, a to je i podnaslov ovog plavog kruga. Samo da te pitam još par stvari. Pomenuli smo Art Beat, šta se novo kod vas radi? Mi sada trenutno radimo na povezivanju sa nekim udruženjima studenata. Bravo. I takođe, hvala na ovom pitanju, pozivam i studente u Švajcarskoj da upoznala sam neke fine predstavnike naših studenata u Švajcarskoj. Bravo. Kada sam bila prethodni. I pozivam ih sve da nam se pridruže. Ova knjiga Poenta priče i Plavi krug nalazi se u nastavnom planu i programu slavističkih centara. Iz nje eto, mogu da saznaju šta je taj krug odabranih ljudi govorio o stvaralaštvu, o umetnosti, o nekom teškom vremenu za srpski narod i uopšte o ljubavi, naravno, koja je večna tema. E sad, privilegije i luksuz ove knjige je da smo ovde okupili 20 i nešto. Vidim da gledaš. Ne, imamo još vremena. Nema veze.
da smo prikupili zaista onako esenciju divnih priča, zato se i zove poenta priče, esencija divnih priča, i mislim da će tu svako naći za sebe ono što mu je potrebno, jer to je bedek, jer ovo su ogledi o životu, ovo je vodič kroz srećnije življenje. Ja bih sa Draganom mogla do sutra da pričam, uvek je lepo videti te prvo tako nasmejano, uvek si vedrog duha i nikada umorna i za druženja i za kruženja, što je jako bitno. Ta radost kad se ponese sa sobom, ona se radost joj se vrati. To je nekako normalan ciklus, je li tako? Pa nije to baš sa svima, jer slično se sličnom raduje. Tako je sa vama. Rekao ja večeras. Pravim profesionalcima, i mislim da će ovo veče proteći 21. a i ovo danas, jel tako, u nekom posebnom raspoloženju, zato što mislim da je ovo prava priča, i 5 godina nije mali jubilej. Mislim, to je, ja jedva čekam da mi proslavimo petogodišnji jubilej, kuma je tu, iznenađenje smo spremili, imaćemo predivno veče, šta još treba? Znači, sve kompletno. Hvala ti mnogo, Dragana. Šaljemo ti pregršt pozdrava i jedva te čekamo iz kruga o krugu u krug. 21. oktobra o 19 časova u zelenoj sali Folkshausa u Cirihu. Radosno pozdravljam i ljubim pozdrav iz Beograda. Pozdrav. Ćao svima. Pozdrav, mi slušamo divnu pesmu Devojko mala, ali u izvođenju našeg dragog prijatelja Srđana Popova. Pozdravi se šalju za Beograd. Dragi naši, stiglo nam je pregršt čestitki, to smo rekli u prošloj emisiji, čestitki za naš rođendan. Od srca vam se zahvaljujemo što nas podržavate i dajete krila da kružimo bolje i bolje. Bez vas to zaista ne bi bilo moguće. Da vas volimo, to znate, javna je tajna, i stvarno se trudimo iskonski da svaka emisija bude osmislena i da kažemo što više u tih 60 minuta puta 3 nedeljno. Dajemo maksimum sebe. A sve vaše čestitke ćemo se potruditi do kraja godine da budu u svakoj emisiji po nekoliko, jer nam je stalo da to ostane i u arhivu kanala K. Ponavljam ponovo, važno nam je da beležimo nezaborav. Ćao, samo želim da čestitam još jedan rođendan Radio Krugu, da poželim još mnogo kruženja i druženja, ovakvih lepih umetničkih tela, poduhvata, razgovora, razmene između dijaspore i naše matične kulture. Želim vam puno kreativnosti, puno dobrih vibracija u ime tima Kreativne radionice Balkana. Zajedno smo započeli ovaj krug i način druženja, i nadam se samo da je ovaj još jedan u nizu mnogobrojnih rođendana na koje ćemo zajedno slaviti, i da ovaj nastavljamo ovu nit koju smo spojili između dijaspore i matice. Sve najbolje i Tanji i Violeti, i hvala im na svim pozitivnim vibracijama i na svemu što su učinili i za maticu i za dijasporu. I ovo je samo jedan korak u nizu i jedan od mnogobrojnih rođendana koji ćemo slaviti zajedno. Puno, puno poljubaca, podrške i sve najbolje od tima Kreativne radionice Balkan. Pozdrav iz Beograda! Naša draga Marina Đenadić iz Kreativne radionice Balkan, naši dragi prijatelje sa kojima srađujemo, pa boga mi više od 5 godina, ali su nam bila podrška od samog starta. Ko je sledeći? Sledeći je Vladan Milosavljević. Jao, pomoć prijatelju. Javljam vam se iz srca Srbije, evo nas ovde na mostu u Ćupri, čuveni žuti most. 1700-800 km daleko nalazi se jedan radio koji je najbolji na svetu i koji slavi svoj 5. rođendan. Violeti, Tanji i celoj ekipi želim puno zdravlja, mira, ljubavi kao i do sada. Budite najbolji, volimo vas puno, idemo dalje u nove pobede. Naš dragi Vlada, divno udruženje koje se zove Pomoć prijatelju, i zaista je rođeno iz ideje, odmah krenulo u akciju bez ikakvih, ono što vole narod uvek pita šta ima iza toga. Ovde stoji samo srce i stvarno veliko srce prijatelja. Baš to. A sledeći je? Sretan rođendan, dragi krugaši.
još mnogo godina da mi svirate i da sarađujemo i da radimo. Jedan veliki pozdrav sa Malte iz jednog lepog maslinjaka, sa jednog lepog festivala koji će se održati ovoga vikenda. Još jednom sretan rođendan i pozdrav sa Malte. Naš dragi Maks Miko, vidi, o tome je Peca večeras baš pričao, je li tako, Tanja? Da. I jedno čekamo da vidimo kako će to da bude. Kako je lepo sarađivati sa svim tim divnim ljudima, bez ikakve one, naš sujet ili šta ja znam svega, svi radimo da, isti posao. Da, sa Maksom smo baš imali ono na prvo. Kako da ne, a tek za vreme korone, šta smo sve uradili. Da. Hvala ti, dragi Maks, idemo dalje. Danas nam je divan dan, Radio Krug slavi peti rođendan. Dragi moji prijatelji, hvala vam puno što nas već 5 godina povezujete u ovaj veliki krug ljubavi i prijateljstva. I želim vam da se u budućnosti taj krug još širi. Srećan rođendan! Naš dragi, veliki dečko. Danas nam je divan. Johnny Ranković, dečak sa velikim srcem, što ja volim da kažem. Znamo ga od njegove 11. godine i od tada pa do dana današnjeg prijateljstva je samo raslo i gledali smo tog divnog dečaka kako je izrastao u velikog rockera. U stvari, da se ne lažimo, on je bio rocker od svoje 7. godine, onako to kako veliki treba. Veliki rocker, pravi rocker. Na binu i što kaže, neću da živim u zemlji bez rock'n'rolla. Danas kad ga gledam pa se setim onih snimaka sa Van Gogom kad je kretao, pa sa jo grupom, pa čitava ta priča oko You Rock for Life i njega, to je nešto vrlo što... Vrlo emotivno, ja volim da ga zovem mali veliki čovjek, sada je već veliki čovjek. Momak. Da. Velikog srca i hvala puno. U svake godine se seti, da, zaista. Da. To se ne zaboravlja i trudit ćemo se stvarno da ispunimo očekivanje tih mlađih generacija također, da se ne obrukamo. Je li tako? Da. Moje najiskrenije čestitke Radio Krugu za peti rođendan, za 5 godina postojanja, a voditeljkama Violeti i Tanji svako dobro, da ostanu takve kao što su i do sad bile, energične, vredne, uporne i što je najvažnije profesionalne, jer one to jesu, a to su i dokazale. Jer Radio Krug je držao nas u rasejanju, u kontaktu sa maticom. Devojke, jedan veliki zagrljaj, ostanite kao što ste i do sad bile, profesionalne i vredne tog atributa. Naša draga Rada Rajić, koleginica i velika pesnikinja iz Italije, kako smo špartali, pričali smo Lastavici, Prag, otišli smo na Malto kod našeg Maksa, pa London, Johnny nam se javio iz Londona, sad Italija, divno je ovo zaista, a mi imamo 57. minut i morat ćemo da pratimo tekst, jel tako? Baš tako. Mora se. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug, stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Sljedeće druženje zakazujemo 6. oktobra, tada o 20 časova u emisiji Krugovanje Radio Kruga. Emisije realizuju Tanja Radović, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode!